Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strujonac, dobrodošli na naš 19. podcast za MMA novosti. Današnji gost je Savo Lazić, profesionalni MMA borac iz Crne Gore, živi trener u Beogradu, u Car Dušan Silni. Pozdrav Savo i možda se predstaviš malo više našim slušalcima. Pozdrav Zlatko tebi i slušateljima MMA novosti. Ja sam, kao što si rekao, profesionalni MMA borac, kako god to zvučalo, tako je. Imam 6 profesionalnih mečeva, od toga imam 5 pobjeda, 1 poraz. Sljedeći meč, kao što smo bili najavili, je u Belgiju 3. decembra. Spreman se za to punom parom, počeo mi je trening kamp i eto ukratko nešto, iako si ti dosta toga, pravili smo intervjue par puta, pa sam se i predstavljao par puta. Uglavnom, eto, u kratkim crtama da kažem nešto tako o sebi. Da. Savo, juče postao zvanično da Nick Diaz se vraća borbama. Znači, on se duže vrijeme nije borio, bio suspendovan nakon borbe sa Anderson Silvom, što je pozitivan bio na THC i tako dalje. I on se nije borio jedno vrijeme, a sad se Dana White izjavio da se Nick Diaz vraća i da je to zvanično sada. Sad, ja sam juče izbacio na MMA novosti jednu sliku, da sam izbacio da ne mislim da će doći do ove borbe, velike šanse da dođe do nje, borbe između Nick Diaza i Conor McGregora. Dobio sam sad jako puno kritika, pa Nick je srednja kategorija, vamo tamo. Ljudi, Nick je odradio jednu borbu u srednjoj kategoriji, koliko je meni poznato. Da li istina to? Da, radio je sa Andersonom Silvom, zadnji kad je bio onaj no contest UFC, ja mislim da je bio 183 u januar negde 2015. Da. Tako da, znaš, ali inače se bori u lightweightu, znači lako kategoriji, velike kategoriji. Tako da, realno gledajući, da dođe do ove borbe, ne bi me čudilo, jer tu je, verujem su tu velike pare u pitanju. Mislim da je trash talk, da se borio sa 2 brata, razumeš, koji vole da pričaju. A Conor McGregor, svi znamo ko je on, verujem da se tu može puno para zaraditi na ovoj borbi sa strane UFC-a i verujem da je Nick Diaz išao interes da zaradi isto puno para na ovoj borbi, ili je moguće. Šta ti misliš, da li će doći do ove borbe i šta ti misliš, ko bi trebao biti sljedeći protivnik? Pa ovako, pazi, UFC na čelu sa Danom Whiteom je za sad pokazao da ipak, kao i u svakoj ozbiljnoj firmi, da je novac prioritet. Da. Samim tim što sam želio da kažemo, zašto sam te zamolio da kažemo nešto i za Jose Alda, kad pogledaš kako se firma ophodi, da je nazovemo firma, pošto je se ozbiljna firma, ophodi prema borcima, Jose Aldo je dobar primjer toga. Jednostavno sve ide tim tokom, ko je medijski ispraćen, dobija mnogo više šansa, odmah u startu. Da. Znači, mislim da je moguće da dođe do ove borbe, ali nisam siguran da li bi to bila srednja kategorija. Mislim da nema smisla ta priča, jer kao što si ti rekao, on se borio jednu borbu u srednju kategoriju, koja je isto bila kao, da kažemo, jedna velika zabava između njega i Andersona Silve. Mislim da to bi išlo 7-7, 7-0, bez problema da bi se to moglo organizovati. Da. Ja mislim, upravo sam teo da dođem do toga, razlog što ja mislim da je moguće da će doći do ove borbe jednog dana, mada lično ne bi želeo da gledam, ali razlog što mislim da će doći, jeste zato što puno je para, a Nick Diaz je 7-7, znači velite kategorija. Nick Diaz se bori lako u kategoriji veltere. Ovo je posle vreme više bilo velite kategoriji, znači 77 kg. I ja mislim definitivno da su velike šanse da može doći do te borbe. Ali sada pređemo na ovo, šta ti misliš, ko će se boriti u prvoj borbi s njim? Pa, iskren da budem, pomislio sam u jednom trenutku da je moguća borba između njega i GSP-a, ali kako su se sad stvari zakomplikovale, ne znam da li će moći da se realizuje ta borba. Da. Neka moja pretpostavka i prije
je bila da rade on i Robbie Lawler. Ne znam šta ti misliš o tome. To bi bila bi jako zanimljiva borba. To bi direktno ga, recimo, Robbie treba sad imam pobedu, razumeš, on je izgubio poslednju, njemu treba pobeda da bi se vratio u pobedničke staze i da bi došlo do, kako da kažem, opet da bude izazivač za titulu, da bude šampion, to mu je cilj, verovatno. Nick Diaz i njemu, on želi pojas taj, znači to znamo svi, on uvek želeo taj pojas, koliko meni poznato. Recimo, pobednik između njih dvoje da dobije šansu da se bori za pojas, razumeš, to bi bilo jako logično. Znaš, jeste da je Robbie izgubio prošlu borbu sa nokautom u prvoj rundi, ali mislim da Robbie je zaslužio da se bori za titul opet, ako pobedi sledeću borbu. Znači, ne bih želeo gledam Robbie da dobije direktno šansu da se bori za titulu, već bih želeo gledam, recimo, Nick Diaz protiv Robbie Lawlera, razumeš? I on je kao tu, taj pobednik da se bori za titulu. To bi bilo jako zanimljivo. Mislim, šta ti kažeš? Ja mislim isto, iako moram da se ogradim, ja sam veliki fan Robijev. Znači, ja sam pristrasan kad je on u pitanju, mislim da taj lik zaslužuje da se bori, kad god izgubi titulu odmah sutradan da se bori, zato što čovjek je doveden da popuni ruster u welter kategoriju UFC-ovu, postao je šampion, znamo svi kako je u Strikeforce prolazio, znači, bukvalno nevjerojatan jedan lik, nevjerojatno da može čovjek da takav uspon u karijeri doživi, da sa, ne znam koliko sad tačno godina, ali nije on mlad borac, da se tako izdigne na taj način, da jednostavno postane i brani titulu, ne znam sad tačno, ali mislim 3-4 puta da je branio titulu u krvavim borbama. Krvavo, 5 rundi do ludila. Da, on je, znači Robbie se bori jako dugo, on se bori od 2001. godine, razumeš? Pa to kažem, ljudi to ne uzimaju u obzir uopšte, njega kad gledaju misle da je to neki lik koji je tu samo, on u suštini jeste doveden da samo popuni ruster boraca i da malo, ali prvobitna zamisao Dana Whitea nije bila sigurno da dovede njega da zamisli da on može da ugrozi diviziju. Ne, definitivno. Ali ugrozi kako, mislim dobije ovo što je izgubio od Woodleya, opet ti kažem, ja sam pristrasan od toga. Mislim da poraz od Woodleya i Woodley sam je, ja mislim da sam čitao da je izjavio jedino ovako sam mogao Lawlera da iznenadim. Znači on je negde svjestan bio da jedino u prvim tim minutima može da ga nakautira. Da, definitivno, slažem se. Nije htio da rva, iako svi znamo da je vrhunski rvač, ali znamo da Robbie brani bacanja perfektno, znači pitanje je da li bi, što ja stalno pričam, pitanje je da li bi ga GSP bacio. Čovjek koji ima najbolje rvanje, MMA, pitanje, to je toliko, ko se bavi ovim sportom, zna o čemu pričam. Odbrana je na tehničkom nivou, tajming je perfektan, kad se neko zakuca na njega, vrhunski brani, nema jednostavno, za to je neprikosnoven u toj diviziji. Da, slažem se. Pazi, ja iskreno nisam verovao u pobedu kao zove, Tyron Woodleya, međutim, jako me iznenadio. I mene isto. Šta sam htio da kažem, ali definitivno mislim da bi, kada kažemo, oni su, kao što sam rekao, on se jako dugo bori, Robbie se jako dugo bori, ali on je prvi UFC radio na UFC 37, 2002. godine. Znači, i on se već borio s Nick Diazom, izgubio borbu Nick Diaz nokautom. Nokautom, i mislim da bi revanš bio jako dobar, jer prva borba bila jako dobra, mislim bila dobra dok nije nokautira, naravno bio. I mislim da bi Robbie volio tu borbu da se osveti za taj nokaut, u slučaju, mislim da pobedi, to mu je cilj vjerojatno, jer svaki borac, kad ima neki poraz, vjerojatno ga uvijek peče, taj je poraz od tog lika, razumeš? Znaš, tako da verujem da bi on volio tu borbu, verujem da bi Nick Diaz bio zainteresovan za ovu borbu, jer ga je direktno stavio nazad među top 5, razumeš, da se bori za pojas. Tako da, definitivno slažem se s tom. A šta misliš, da li ima još neki borac koji bi bio zanimljiv za njega? Za Nick Diaza? Pa, za Nick Diaza ja bih volio da vidim sad,
Nemam pojma, pošto preferiram isto jiu-jitsu i tako, nerealno je malo očekiva da Demian Maia ipak je čovjek dobio previše mečeva da bi sad došao neki lik i da mislim da Demian Maia zaslužuje napad sljedeći za pojas, definitivno. Koliko god ljudima bio atraktivan ili ne, meni preatraktivan, jer opet znam kad padnu dole šta se dešava i nije mi cilj samo, što bi Vaso rekao, šaketanje u glavu. Znači, volim i ground game i rvanje, to je ipak ono što oblikuje ovaj sport i šta ga izdvaja od ostalih sportova borilačkih. Pa šta znam, volio bi možda da vidim u 7-7 iskreno Cerronea protiv Nick Diaza. Cerrone Diaz, da, to bi bilo dobra borba. A opet ti kažem, i Cerronea obožavam, mnogo sam srećan zato što ne rade on i Robbie Lawler meč, pošto bi mi to teško palo jako da gledam. Da, ja sam gledao Cerronea. Ova posljednja borba na UFC 202 znači nisam mogu verovati šta je čovjek uspio da uradi. Ta kombinacija, to je bilo nešto neviđeno. Ja nisam mogu verovati, ja sam u šoku, razumeš, nisam mogu verovati kako to sve složio. I sve pogodio, i nokutirao ga, ili tehnički nokaut, kako je bilo? Tehnički nokaut, ne? Tehnički. Da, ali bio bi, mislim, ugasio ga totalno. I to je Rick Story. Reci. I to Rick Story koji je ku kamen, znaš. Znači, to je nešto neviđeno. I mislim da, kad pričamo o Cerroneu, da mu puno bolje odgovara welter kategorija nego laka. Mislim da ga to skidanje kila ubija. Ja iskreno mislim da ga ubije to skidanje kila. Mada ne, šta znam ali šta sad da ti kažem, ali definitivno, Demian Maia zaslužio se bori. Znaš šta je fora s Demian Maiom? Ja mislim to što si ti rekao na početku, da treba im borci na kojima će zarade pare, znaš, da ljudi žele gledati tu borbu. Demian Maia onako veliki on borac za nas koji jako prate MMA, razumiješ, ali ljudi koji manje prate, niko ne zna ko je Demian Maia. Iako ima 6 pobjedi za sebe, pobedio je Carlos Condita, Matt Brown, Gunnar Nelson je unakazio od batina, bukvalno To sam ti sad htio reći, što je jako bitno, dobio je Nelsona koji je jako opasan. Znači, nije uopšte naivan igrač i mislim da ovom vremenom će i on će da uplete prste u tu diviziju tih top 5, on uvijek može tu da upadne i da napravi, jer ipak i on, znaš kako ja to gledam, uvijek to kad pričam sa mojim timskim kolegama ili sa bilo kim ko prati MMA, ljudi ne znaju, na primjer, razliku kad dođe, evo sad pričam o Demianu Maia. Kad dođe Demian Maia ili kad dođe Gunnar Nelson, to su, mislim, ljudi koji treniraju ovo znaju o čemu pričam, jer radi se o vrhunska dva jiu-jitsu borca. Doduše, Demian Maia jiu-jitsa na nevjerotan nivo, mnogo veći od svih ostalih u diviziju. Jednom prilikom je Joe Rogan pričao u svoj podcast, upoređivo je, na primjer, jiu-jitsu Jacarea i jiu-jitsu, na primjer, koji ima Viktor Belfort. Da. Sad ti dajem primjer, ne znam sad je li Belfort upoređivo, ali tako isto crni pojas, upoređivo je ta dva crna pojasa. Okay. Ljudi ne shvataju da to je jednostavno, Jacare ima nivo na majstorskom zvanju, a ovo je crni pojas koji možete vi da dobijete, možeš da dobiješ i u Beograd crni pojas, a možeš i da budeš Jacare, o tome se radi, kao što može, tako ljudi ne kapiraju ni kad je u pitanju Demian Maia. On je jednostavno, bukvalno za 3 klase, bolji od svakog borca u diviziju na ground game. Da. Bukvalno za 3 klase. Gunnar Nelson je bolji za 2 klase. Da, jeste. Znači, ali vidio si šta mu radio, to je bilo gano za gledanje, meni ga žao bilo već. I meni, iako je on, pazi, ja sam navio taj meč za Nelsona jer volim Nelsona i volim Islanđane, te sjevernjake, gore vikinge i to. I onda mi je jako on simpatičan i cijela ta smirenost njegova i
pogotovo što radi perfektno jiu-jitsu i mislim da je atletski perfektan. Jako mi je teško bilo da gledam, mislim da je imao par grešaka koje, glupo je sad da ja pričam o čovjeku koji se bije na nivou 10 puta veći nego ja. Ali mislim da nije smio toliko da pruži šansu nadmudrivanja u ground game. Mislim da je pocenio on jiu-jitsu Demiana Maje. Da. A šta misliš, kad bi se borba između Nick Diaza i Demian Maje, ko bi tu pobedio? Jer oboje su, kažem odlični dole na podu. A šta misliš, ko bi pobedio ovu borbu? Pa ovako, pazi, da ja sa sigurnošću tvrdim da bi ga dobio Demian Maja. Prvo zato što je Demian Maja čovjek koji je spuštao, znaš da je radio srednju kategoriju i on tek sad pokazuje koliko je u stvari on fizički dominantan za welter kategoriju. Da. Kad pogledaš njegove mečeve, njega na primjer kad je radio sad sa Matt Brownom, kad je radio s Konditom, pogotovo s Matt Brownom. Da. Matt Brown, on ga dotjera do žice, znači ne prilepi se za njega, nego čak ga malo isproluje, ali toliko je fizički dominantan da se samo podkopa, uhvati double leg i suši ga. Da. Jednostavno mnogo je fizički dominantniji, a dole je i fizički je dominantan, a i tehnički je svjetlosnim godinama ispred svih njih tamo. Ima pritisak kad padne na pod kao da si stavio 2-3 zgrade na Matt Browna. Da stoje na njega. Nije uopšte, radi se o ozbiljnom jiu-jitsu borcu. Da. Mislim, Nick Diaz, opet ti kažem, on je dobar jiu-jitsu borac i završavao je atraktivno i završavao je svi znamo da se vrtela stalno po ovim highlightsima, ona njegova završnica, ja ne mogu se sjetiti, nekog Japanca je završio na gogoplatu i završava ljude atraktivno, nema greške, mislim Gracie je crni pojas, ali opet ću ti kažem, ovo je totalno drugi nivo jiu-jitse. Da. Ja gledam isto tako da Demian Maja što niko nije, kao što sam rekao, poznat, mislim, tako da kad bi se borio s Nick Diazom, to bi bilo hype, razumeš? Napravio bi se hype i Demian Maja bi dobio ime više, razumeš, tam borio se s Nick Diazom. Jer on se borio sa boljim borcima nego Nick Diaz, nego je još bilo dodatno jer što Nick Diaz je u pitanju. I pogotovo povratnička borba, tako bi bilo bi to super, ako bi pobedio Nick Diaza, to je definitivno onda borba za pojas. To je znači, to bi sigurno mi UFC bilo interes da da Demian Maju za pojas. Tako da, bilo bi jako zanimljivo, da, slažem se s tobom. Šta se to da kažem, šta kažeš na George St. Pierre, sad je free agent, mada sam čitao nešto da UFC izjavio da je još uvijek pod kontraktom sa njima. Pa evo ja sam to pročitao isto da još nije raskinut ugovor. Da. A šta da kažem, mislim, toliko se priča o njegovom povratku, toliko sam ja želio da se vrati, iz mnogo razloga sam htio da se vrati. Ako on želi da raskine ugovor, on ga možda ne može raskinuti, ali može da se ne bori u tu organizaciju, on tu uvijek može tu odluku da donese. Ne znam šta da kažem o GSP-u, on se zadnji put se borio u novembar 2013, jel? Da. Sa Johnny Hendricksom i to je bila po mnogima upitna pobjeda. Šta znam, ja ako mene pitaš, ja bih volio da on dođe u UFC, jer mislim da je njemu mjesto tu i da je on ipak jedan neprikosnoveni šampion i kralj te divizije. Da. Ali sam ubijeđen da ovog puta bi imao mnogo više posla nego proteklih godina, jer mislim da je roster sad mnogo jači. Da, jeste za welter kategoriju baš ozbiljan roster.
ono, baš dobrih boraca ima koji su na putu i ne kažem ti koji su Robbie Lawler, Tyron Woodley, Damian Maia, mislim... Mislim, to su sve to nabrojao su 3 imena koje ja mislim da bi mogli da ga ozbiljno ugroze. Pa jako ozbiljno, da. Ja verujem isto. Tako, naš te fora, ja iskreno, koliko bi volio da dođe nazad da se bori, toliko i ne bi. Iskreno. Znači, zato što 3 godine nije bilo. Znaš koliko se izdešava u UFC-u za 3 godine? Kao što smo rekli, izmenilo se boraca, napreduje sport, mada verujem da GSP nije sedio kući gledao TV i chips, nego on je tako da, ali znaš kako meni tako nekako, ako nema najbolji boraca ikada, se ne bori u najboljoj organizaciji, meni nema smisla onda. Što bi se on borio, recimo, sad otišao u Bellator, razumeš, što bi GSP išao u Bellator ili Rizin, znaš, nema mi smisla, treba, ako je najbolji, koji, kao što jeste bio jedno vreme, znači bio najbolji, treba se vratiti u UFC, razumeš? Verujem da finansijski bi možda bolje bilo da ode negdje drugdje, jer bi možda više para dobio od te organizacije, možda i ne bi, ne kažem, ali realno smatram da bi bilo najbolje da se vrati u UFC. Jer ako mi nekako, ne znam, kao Benson Henderson, on je otišao, ne znam koliko pobjeda ima za sebe, znači on je odlučio ide u Bellator. I otišao u Bellator i više mi nije zanimljivo da ga pratim, jer se borcima možda koji nisu UFC, mislim jesu oni za UFC, već je njih u Bellatoru, znaš, ali nije to, razumeš što ti kažem. Zato kažem, smatram, ne bi gledam na GSP-a tako da se bori sad u Bellatoru ili u Rizinu, i recimo u Rizinu dobije nekog, ne znam, nekog borca koji nije toliko dobar i prebije njega i šta će reći, kao zove, George St. Pierre najbolj na svijetu, kao s Fedorom, dobio ono, kako zove, u prvoj borbi. Gedica. Da, njega dobio, prebio ga i gledaš komentari ljudi, joj, Fedor najbolji, veruj mi, Fedor kad bi došao u UFC danas, preko njega bi prešli, razumeš? Sport se previše razvio, drugačije se gleda na sport skroz, sve se drugačije radi. Fedor je legenda, znači tu nema šta da kažem, to iza tog stojim čovjek je legenda, on je 10 godina nepobedljiv bio. Ali, verujem da sad je sport puno razvijeniji nego kao kad je bio na vrhu, razumeš? Tako da smatram da, recimo, neću gledam na GSP da se bori s nekim borcima koji su totalno, niko ne zna za njih, razumeš? Ima 5 borbi za sebe i bori se sa GSP-om. To ne želim da vidim, zato želim da vidim GSP u UFC-u, razumeš? Ili možda Bellatoru, eventualno, mada nije to. Šta ti kažeš na ovo što sam rekao? Pa, ja se slažem apsolutno s ovom. I što se tiče toga, ili se boriš, pazi, koliko god UFC nekad, nego evo često se dešava, opet na početak razgovora smo rekli, da kažem, nepravedno na neki način postupa prema borcima. Iako mislim, na primjer, evo, poslali su, mislim, Rory McDonald je otišao u Bellator. Da. Ako mene pitaš što je, ne mogu da vjerujem da su čelnici UFC-a to dozvolili da se desi. Znači, to je borac top 5 uvijek. Da. I šta sad, izgubio je 2 borbe i sad treba da ga uvate ljudi i mislim, svi znamo ko je Rory McDonald. Da. Znači, to je čovjek koji uvijek može da ugrozi titulu i koji zaslužuje da bude u UFC-u i da bude perfektno plaćen. Znači, ne dobro, nego perfektno. Da. Znači, to je čovjek koji pokazuje od tehnički nivo neprikosnoveni, ubitačan. Da. Sve segmente borbe perfektno. Da. Njegova svaka borba je, što ljudi hoće, zabavu, hoće krv. Ne se ne lažemo, znači to ljude koji prate ovaj sport i zabave najviše zanima. Oni sve to daje. Da. Nije samo, čak je meni i upečatljiviji kao lik koji ćuti i koji se mnogo ne eksponira medijski. Da. A tačno kad dođe onako obučen na pres konferenciju sa onim pogledom i osmijehom, vidiš da nešto u toj glavi nije normalno. Znači, i to mi je veliki gubitak za cijeli UFC. Znači, tako daš Bensona Hendersona, tako će sada Aldo da ode. Da. Mislim da, došao je Conor.
sa njim je došao neki novi trend, neki novi stil, neka nova vrednovanja stvari, ali moraju, mislim da u UFC-u bi dobro bilo, opet kažem, ja nisam mjerodavan da pričam o tome toliko zato što tu radi tim stručnjaka oko marketinga, oko organizacije, oko plaćanja, oko svega. Ja samo iznosim svoje subjektivno mišljenje. Mislim da bi trebali malo da povedu računa o tome kako se ophode prema nekim borcima. Znači, ne možemo jednoga Jose Alda, iako opet kažem, kad je radio meč sa Conorom, ja sam navijao za Jose Alda svim srcem. Da. Ali posle tog meča, jednostavno njega je Conor doveo do tog stadijuma da Jose Aldo pokaže svoje pravo lice svim drugima. Da. Znači, da nije on neki tamo mali crni Brazilac koji je dobroćudan iz favele, koji nije imao šta da jede i to. Vidi se da je to isto veliki egocentrik. Da. Znači, Conor ga je dobio za 13 sekundi, neću da ulazim uopšte je li slučajno, ili se to treniralo, ti si izgubio titulu za 13 sekundi. Znači, ti trebaš sada da čekaš svoju šansu, ali naravno i da imaš neke privilegije kao šampion, bivši, koji nisi znači nije titulu on branio jednom, on je branio ne znam koliko puta titulu. Da, jako puno puta. Znači, on mora da ima neke privilegije. Da, slažem. Ne može, mislim, malo tu sad mi pričamo o moralu, a opet ti kažem, nema morala u ovome, to je ono što, i kako bude vreme prolazilo, neće ga ni biti uopšte, samo će se gledati profit, koliko koji borac dobro priča, koliko ko donosi para, evo ti CM Punk. Mislim, ono je smiješno, onaj tip, ja da otvorim pekaru, ja ga ne bi u pekaru držao da radi. Majke. Smiješno čeča. Nevjerojatno, ali je, pazi, dobijaju, nisam siguran, ali Overeem je dobio 200.000 više od njega. Ili 300. Mislim da je 800.000, a ovaj 500.000 je dobio. Da. Mislim, to je nerealno, onaj Mickey Gall, mučenik, je dobio, ne znam, 20, da. Jel 22.000, jel? Tako nešto, mislim, da. Mislim, to su, ne kažem, a došao je tamo, izvadio je sataru i skidao ga u komade i vratio ga u frižider. Da, jeste. Totalno bez veze, majke. Da, slažem se, da, ali kažem, to je, znaš, to se isto meni ne sviđa, ali ja, znaš kako razmišljam ovo, što je Rory McDonald otišao, Benson Henderson, i Rampage Jackson otišao pa je bio protiv UFC, a sad hoće da se vrati u UFC, tako, ili se vratio, nisam toliko s Rampage Jacksonom. Nije, Sudi se sa Bellatorom, ne? Nešto se dešava, vidio sam na neki strani portal, nisam otvarao to, nisam upućen. Ja gledam na to ovako, recimo, sad gledam ja kao običan čovjek ko radim, razumeš, imam posao svoj, mislim, možete malo glupo zvučiti, imaš svoj posao, svak dan ješ na taj posao, jesi ti dosta tog posla, razumeš, i samo kažeš, uvijek misliš da je negde drugde bolje, razumeš, kad ti promeniš posao, onda možeš komentarš koliko tamo bilo dobro, razumeš, zato što je tu puno lošije, razumeš, šta ću da kažem, i onda kao ćeš vidjeti šta je dobro tamo bilo, kad si bio u ovoj organizaciji, jer verujem da, kao, sad ne možda se malo zapletu, ali hoću da kažem da, možda dobro malo da odu, recimo Rory McDonald, on je jako mlad, on je samo 89. godište, ako se ne varam, Rory McDonald, znači on je... Ja mislim tako, 89 ili 8. On ode malo tamo, isproba, odradimo par borbi tamo, možda se vrati volja da dođe u UFC, ipak UFC 15 divizija, 15 puta već od Bellatora, znaš, i recimo malo budu u Bellatoru da vidi, možda mu se vrati volja da se bori u UFC-u, dođi 15 puta više motivacije, razumeš što ti kažem? Znači, možda je dobro malo promeniti, jer nije možda dobro samo biti u jednoj te istoj organizaciji, jer verujem da ti dosadi, jer ti uvijek isto, razumeš što ti kažem? Znači, i oni su ljudi, borci su isto ljudi, kao, znaš, možda njima dosta neke stvari, pa hoćeš dosta im Dana Whitea, i dosta im Joe Silva, i Fertitta Brothers, i UFC, nego malo fino da odrade negde drugde borbe, razumeš? I onda se lijepo vratiš u UFC. Ja verujem, iskreno, verujem će se, ako Jose Aldo ode, vratit će se u UFC,
ako kako zove Rory McDonald će se jedan dana vratiti. Ja sam ubeđen da će se on vratiti u UFC. Za Benson Hendersona ne znam, ali za Rory McDonalda ja sam ubeđen. A i tako mislim za Joe Selda da će se on vratiti. Ako bude otišao, mada ne verujem, ali ako bude otišao. Ali to znaš stalno da on je odradio jednu borbu, Joe Selda odradio jednu borbu nakon poraza koji u borbi da izgubio za 13 sekunda nokautom. Ja gledam nekada kako su šampioni. Šampion izgubi pojas. On se mora boriti 10 puta, recimo bokseri. Ovo pričamo, ne znam, 50-60 godina nazad. Znači, izgubi pojas. On se mora boriti 3-4 puta da bi opet dobio šansu za titulu. Razumeš što ti kažem? Znači, verujem da sa Conor McGregorom ne bi bio ista priča, nego bi on dobio revanš, ali ja smatram da treba par borbi da se odradi, da on opet dobije šansu za titulu. Ne znam što, to je moje lično mišljenje. Neko mi se to više, malo se vratiš, to je težak nokaut. Znači koji su on presi imao. Ta borba, znači bukvalno on je prozivao godinu i po dana pre. Znači godinu i po dana pre što su se borili, rastorio mozak, razumeš? Malo je fino se vrati, malo se bori s drugima da skloni Conor McGregora i onda kad je vreme da se opet bori s njim. Ja mislim zbog psihe bi bilo jako dobro za njega. Šta ti kažeš? Pa, gledaj ovo, definitivno, moje mišljenje, ja uvijek kažem to, kad se god spomene ta borba, ja mislim da Aldo, sad kad bi mi gledali tehničke performanse i sve to, on i tekako ima šanse Conora da dobije. Da, definitivno. On je, znači, po meni, pazi, nezahvalno je reći sad bolji udarač i to, ali tehnički nivo, mislim da je kao MMA borac, mislim da je mnogo kompletniji. A što se tiče toga, iskreno, taj meč, kad god se desi, uvijek ću dati više šanse Conoru zbog toga što se desilo prije tog meča. Znači, on ga je dobio za 13 sekundi. Psihološki mislim da je razoran Aldo i da nikad više neće moći da pobjedi Conora ako ikad dođe do meča. Da, ako ikad dođe. Ali to što želim da kažem, stvarno smatram da Aldo treba da bude Aldo. Znaš, ko što ti spomenuo, da je bio Aldo iz favele, ćutljiv, koji je Braziljac, koji tuče ljude. Smatram da treba isti to. On je počeo nešto proziva, ko da je, znači, sad ne kažem da to Aldo radi, možda ima neki u njegovom timu koji smatraju da ovako treba šaliti. Ako neki menadžer, neko piše nešto, ali ti kažem, loše to rade, kao tim, jako loše. Jer ostavljaju jako pogrešan utisak na nas, fanove i na čitaoce i na slušatelje itd. Znači, tom liku jednostavno ne stoji ta uloga. Ne, nikako. Prije svega što bi Vaso rekao, ne zna ni engleski da priča, on će prozivat nekoga. Mislim, smiješno, ono. Bolje je ćuti i skupi se u svoju tu čauru crnu i super ti je. Da, nego da ono, kažem, pobeđuje par borbi, da se vrati, da samo ćuti da radi posao. To je meni Joe Selda. On uvijek ćutio, priča na brazilskom, samo pola ga nisi razumio šta priča u nekim intervjuima, je sve, naša recimo na brazilskoj televiziji to, ne razumio šta priča, došao, prebio lika, otišao kući. To je meni Joe Selda. Tako sam, ja njega zavolio, tako sam počeo ga pratim, a nekog lika koji je desperativno hoće borbu s jednim, a imaš recimo Max Holloway, brate. Znači, pazi, Max Holloway je ozbiljna priča za sve. Znači, Max Holloway je jedini borac u perolakoj kategoriji koji Conor McGregor nije mogao završiti. Da se razumemo. A Conor McGregor ubio cijelu kategoriju. Prešao je preko njih, svih. Jedini Max Holloway je ostao s njim 3 runde. Tako da Max Holloway i Joe Seldo, mislim da treba bi Joe Seldo se bori sa Max Hollowayom. Ako pobedi njega, onda treba se boriti s Conorom. A ne ovako. Sad, možemo i reći to, ćemo definitivno on je istinski šampion, bio je legenda sporta, razumeš, ali kvari mi sliku njega, stalno čitam kako on hoće borbu s Conorom, samo Conor, da ima i drugi boraca. Ali znaš šta želim da ti kažem na kontu toga? Mislim da je došlo malo, kažem ti, sa pojavom Conora, totalno su porasli apetiti boraca, znači ljudi
na neki način, kažem ti sad, moguće i njegov tim, taj menadžer, da insistira na tome zato što vide da je sa Conorom su nevjerovatne pare. Da, moguće, da. Mislim, ja sad kad sam gledao, sad mi je pao na pamet, kad sam gledao Nick Diaza i Conora. Da. Ovog Nate Diaza i Conora. Da. Meni je to totalno nezanimljiva borba, jer ja ne vidim nisam vidio ni prvi meč smisao u toj borbi, ni drugi meč. Da. Iskreno. Drugi meč, pazi, prvi meč je Conor izgubio, imao je problema sa kardijom, velika mišićna zapremina, sad, da ne ponavljamo svi istu priču. Drugi meč, ja sam isto mislio i rekao sam tebi kad si me pitao ko će dobiti, ja sam iskreno sad, bio sam ubijeđen da će da dobije Nate Diaz. Da. Međutim, ovako, kako stoje stvari. Nate Diaz, ne kažem ja, bio je krvav meč, bio je atraktivan za publiku, bila je prozivka, bilo je ovo, bilo. Da, bilo je. Ali moram da kažem to. Po meni, na primjer, ne vidim zašto nije, na primjer, dobio šansu Cerrone da radi s njim. Sa Conorom. Mislim, taj lik se stalno javlja, ja sam tu, ja hoću, ja ovo je ono, i na kraj ne dobije svoj dio kolača. Hoću ti reći, meni nije koliko god se stvorila cijela slika o tome, oko tih para, oko ovoga, oko onoga, više bi volio isto malo da se okrenu prema ono što istinski fanovi bi htjeli da gledaju, što je naravno jako teško. Ti sad imaš jednog Lesnara koji se vrati, koji ti napravi ogroman novac. Da. A s druge strane imaš, ne znam, Miočića, koji tek sad ljudi hoće da gledaju. Tek sad hoće Stipa Miočića da gledaju ljudi. Da. Vrhunskog teškaša koji je pokazao prije ovoga svega vrhunske mečeve imao. Da, definitivno. Jednostavno, i to me malo smeta u cijeloj toj priči. Da. Kad je Conor u pitanju, ja nisam fan Conora McGregora. Ali mogu ti reći da mi je mnogo simpatičniji on sad nego kad je došao. Nevjerovatno, kad je došao nisam ga podnosio, ali vremenom sam shvatio da taj lik zaista zna šta radi. I zna šta hoće od svega ovoga. Da, pametno radi to. I pametno to radi, razumiješ, mislim, sad je ludost pričat, ali nije on odbio meč protiv Cerronea zato što je bolji meč protiv Nate Diaza, nego on odbio meč od Cerronea jer zna da može od Cerronea lako da izgubi. Da. Znači, on to jako pametno radi i ja to sam počeo da cijenim, iskreno. Jer nije lako u cijeloj ovoj priči da ti nametneš svoj ritam. On je u UFC-u nametnuo svoj ritam, on ima svoju priču, on njih jednostavno drži što bi rekao naš narod, u šaci. On je njega, šta god je htio, on je dobio. Ali pazi, u neku ruku iskreno mogu i razumem to. Znači, pazi... Ja razumijem to, jer je jako teško doći i mukotrpno i mnogo truda, znoja, muka, treba čovjek da preživi da bi došao do toga dok je on došao. I sad sve to treba tako da se prokocka, pa ne može to tako, iskreno. Ja to gledam i kad bi neko meni blizak ili kad bi ja napravio bilo kakav takav rezultat, mislim, to su istorijski rezultati, da napravim bilo kakav veliki rezultat, ne smije to tek tako da se prokocka. Ne, pa on uloži svoj život ovo, ali ja gledam isto, ako svi kritikuju UFC, pare, samo pare, ljudi moji, svi mi koji slušate sad ovo i mi koji smo u ovome svemu, ja imam svoju organizaciju, znači iskreno imam svoju organizaciju, imam jednog Conora, znači ne da bi radio u UFC, možda bi više mu izašao susret nego UFC, jer on toliko para njima donese, on donese to da on ulaže, ja verujem da te pare do UFC-a, ne je to Dana White u džep sve. On ulaže, koliko ti košta jedna takva priredba da se održi.
Znaš što oni sve rade? Ja sam bio na jedno 7 UFC priredbi, doduše 6 u Evropi, 1 u Americi. Znaš ti koliko okolo svega tog UFC-a, nedelju dana pre, znači u Americi bilo UFC Fan Expo, upoznaju ovog, slike se s ovim, idi gledaj otvorene treninge, idi radi ovo, UFC vam, UFC tamo. Oni toliko par ulažu u svoje priredbe, te velike, da to nešto neverovatno. Znači UFC posteri, ja kažem, kad sam u tom Las Vegasu, UFC postera na sve strane, svi priču u UFC-u, to je histerija u UFC-u, oni toliko na toj promociji rade, toliko se para ulažu u tu promociju, da im treba nekad tu i tamo, razumeš, da im treba jedan takav Conor McGregor, koji će bukvalno ne finansirati, a koji će donesti jako puno para toj organizaciji, da bi mogli da grade tu organizaciju dalje na drugi nivo da donesu. Da li me razumeš što ću kažem? Razumem, ja se slažem apsolutno s tim, nema tu jer jako je teško sad da se izbalansira sve to, da i pravi fanovi budu zadovoljni, i da gledamo i dobre borbe, i da bude mnogo para, i da MMA kao sport, sam kao sport, jer čim bude, to uvijek pričam, čim bude bilo, to je moje mišljenje, čim bude bilo više para u UFC, mislim da se digne standard u svim organizacijama, zato što će morati da prate ritam. Da. A znači, kod nas su borbe, mislim, po Balkanu i ovo to, neću da pričam, to je, da ti iskreno da kažem, ne znam je li iko rekao ovo, ali to je jad i bijeda. Znači, što organizatori daju borcima ovdje, to je užas. Nevjerovatno, ali zašto to radimo mi svi? Mi to prvenstveno koristi kao koristi i neke materijalne koristi su jako niske, jako mizerne, ali su što kažem ja, mene mama pita uvijek, do kad ćeš da se boriš? Do kad ćeš to da radiš? Ja kažem dok mi glavu ne slome. A zašto to? Zato što to volim, jednostavno to je jedna od stvari rijetki koje stvarno iskreno radim, od srca i to mi je ali mislim ako UFC bude sad da skratim priču, ako UFC bude napravio još 2-3 Conor McGregora, po znacima navoda, mislim da će i druge organizacije automatski više da nude svojim borcima, da će da se digne platni promet u MMA sportu na većem nivou. To je moje mišljenje. Sad nisam ekonomista, ali nekako mi to logično ide. Da, ali pazi, oni su bukvalno UFC napravio Nate Diaza, mislim Nate Diaz je poznat svima koji prate MMA. Ali UFC napravio Nate Diaza, to sam ti rekao par podcastova, UFC je napravio Nate Diaza preko Conor McGregora. Znači, Nate Diaz kad se bude borio sljedeći put, to će biti jako prodano isto. A normalno. Puno prodanije nego pre. Znači, imaće uvijek main event, definitivno, znači, ako ne main, ko main event, i to ti to razumeš, znači on već su izgradili, evo imaš Nate Diaza, sad Eddie Alvarez grade, to smo ispričali par podcasta, posljednji put ne ponavljam, ali kažem, znači UFC gradi, imaš jednog Conor će se boriti s ovim, Conor će se boriti s ovim, pa ćeš imati Nate Diaz se boriti s ovim, pa preko Nate Diaza napraviš drugo ime, znaš, i tako širiš to što ti kaže, napraviš par više zvezda koje ćeš imati, koje će prodavati, a UFC uvijek zadovolji svoje fanove, iskreno, svakoj priredbi imaš neke borbe koji su kao show ili kao super fights, da kažem tom fazonu, ne skoro svakoj, ali skoro većim priredbama, a onda imaš one koji su stvarno, recimo, borbe između, s kim se bori Cerrone, sa Kevin Gastelum, tako? Da. To ti je jedna borba koju ja kao fan bi jako želio gledam. Jako mi je zanimljiva borba. Iako verujem da će Cerrone pobediti, a mislim da je zanimljiva borba po meni. Tako da, I meni će to biti zanimljivo, baš jer Meksikanac je pokazao, Kevin je pokazao zadnji put sa Johnny Hendricksom da je ovome isteklo vrijeme. Johnny Hendricksu, da, definitivno. Tako znaš, ali da, to što se tiče Jose Alda, smatram, smo počeli pričati o Jose Aldu pa smo došli na sve ovo ostalo. Što se tiče Jose Alda, ja smatram da, kao što sam rekao, samo treba se bori i da ćuti, tako će dobiti
prije priliku se bori sa Conorom, definitivno. Tako da, ne znam. Pa ja se slažem s tobom, apsolutno, mislim da je ono što smo rekli na početak, kupio je ljude samo tim što je bio jedan čitljivi mali Brazilac iz favela koji, što kažemo, jede hleb i bije. Da, upravo tako, upravo. Savo, hvala ti na ovom podcastu, bilo mi jako zanimljivo da popričam sa tobom, nadam se da ćemo i u budući raditi ovako nešto slično. Uvijek, naravno, kad si ti u pitanju, hvala tebi, veliki pozdrav za tebe i slušatelje, ko bude slušao, nadam se da ga nismo smorili, eto, nešto smo pričali, barem malo korisno. Da. Ne mora biti puno, ali malo. Da, i ako se ne slažete s nama, slažete, dajte u komentarima da vidimo šta kažete. I vidio sam da imamo jedan komentar da pričamo kako ishrani, kako se treba skidati kile i tako to. Planirao sam da kontaktiram i Aleksandar Ilića da popričamo o tome, jer vidio sam se pomenuo da želio da pričaš, da čuješ od Aleksandra Ilića kako on to radi. Tako da planirao sam ovih dana da kontaktiram Aleksandra Ilića da popričamo o tome. Ali kao što svi vi ostali, ako imate nešto da kažete, napišite u komentarima dole, bit će jako zanimljivo. Ja se isto slažem s tobom. Što više nas isprate medijski, više nam pomažu. Da, definitivno. Svima nama. Ništa, hvala ti pa se čujemo. Hvala tebi, Zlatko, pozdrav. Ćao.